Era digitalizacije ima svoje prednosti, ali sa druge strane nosi i posledice. Zbog upotrebe internet pretraživača, cela civilizacija je pod određenim oblikom kontrole, a prenaglašeno korišćenje pametnih telefona dovodi do umora, stresa i digitalne demencije. O ovom problemu govorio je psiholog Nedeljko Vojović u svojoj knjizi pod naslovom Mladi pod kontrolom, digitalna demencija, koju je nedavno predstavio učenicima srednjih škola u Šidu. Svrha priručnika je da se mladi upoznaju sa mogućim posledicama koje digitalno doba nosi sa sobom. Radi se uspostavljanje kontroli korišćenja mobilnih telefona kasno noću, isključivo je samo radnim danima. Znači, da se razumemo, program obuhvata 20 radnih dana. Vikendi su sasvim slobodni i normalni. No, međutim, u pitanju je ta organizacija i strukturisanje tog vremena, jer svi imamo neke obaveze, od male dece u obdaništu, učenika u školi, studenata na fakultetu, radnih ljudi na poslu. Znači, moramo pokušati organizaciju napraviti sasvim drugačiju. To je, da ne kažemo, strukturisanje tog vremena. Jedna strana. Međutim, imamo tu problem, znači korišćenje mobilnih telefona kasno noću je štetno za mozak. Zašto? Jer zasloni pametnih telefona proizvode plavu svetlost, a ta svetlost noću zbunjuje mozak jer ponaša svetlinu sunca. Zbog toga mozak može prestati proizvoditi melatonin, hormon koji telu daje signale vremena za spavanje. Time svetlost pametnih telefona može poremetiti ciklus mirovanja, a uzrok je nemir i zbog toga se ne može zaspati. Znači, to je prva stvar. Druga stvar, usled stalni pozive, notifikacije i poruka, uznemiravanje tokom noći. I treća stvar, imamo tu kratkoću vremena, nedovoljnog sna, upravo zbog loše organizacije. Znači, s tim u vezi pokušavamo ovde da pre svega da mlade uputimo na to, da pokušaju da budu odgovorni pre svega i zbog sebe i za sebe. O čemu se tu radi? Šta je odgovornost? Velika većina mladih i ne zna, ali ovdje smo tu da im pomognemo. Znači, odgovornost je savjesno valjano obavljanje poslova za sebe i zbog sebe. Ovdje je konačan cilj, znači, ovog programa prevencija i očuvanje zdravlja mladih, kako fizičkog, mentalnog, tako i duhovnog. U interaktivnom delu ovog susreta prisutni učenici i profesori srednjih škola iz Šida razgovarali su sa autorom knjige o ovom fenomenu. Pri korišćenju digitalnih uređaja i interneta veoma je važno dobro organizovati svoje vreme, postaviti prioritete i prihvatiti odgovornost za svoje fizičko, mentalno i duhovno zdravlje koje se neretko narušava prekomernim prisustvom na društvenim mrežama i upotrebom interneta.